Zahvaljujem se. Dakle, ja 3 godine predlažem da se izmeni Zakon o porezu na imovinu. Zašto da se izmeni Zakon o porezu na imovinu? Zato što je porez na imovinu preveliki i građani nemaju para da plate taj porez na imovinu. Od kad je Srpska napredna stranka došla na vlast? 2013. godine. Promenili ste ovaj zakon i podigli porez na imovinu pojedinim vlasnicima stanova za 200% i 300%. 300% ste podigli ljudima porez na imovinu, oni to moraju da plate, ako ne plate, uzećete im stanove. Ko ne može da plati, taj mora da proda stan. Kome da proda stan? Onome ko se obogati u poslednjih 5 ili 6 godina. Samo oni imaju par. Ali nema dovoljno kupaca za sve stanove koji građani treba da prodaju i da se isele negde gde je porez na imovinu jeftiniji. Zašto to radimo? Zato što ne radi privreda dovoljno dobro, pa mora da se puni budžet iz džepova građana. Dakle, istovremeno je podignuta cena struje, uvedene nove akcize, podignut PDV, vi dižete i porez na imovinu. Smanjite penziju, a dignete porez na imovinu. Naši građani su duplo siromašniji nego što su bili. Ja sam predložio ovim zakonom da se ne plaća porez na imovinu do 25 kvadrata po članu porodičnog domaćinstva. Jer vi mislite da je luksuz da četvoročlana porodica živi u stanu od 60, 70 ili 80 kvadrata. Pa to nije luksuz, to je ustavno pravo, to je ljudsko pravo da ljudi imaju prava da uživaju svoju imovinu i da imaju prava da žive u stanu koji je uslovan. 25 kvadrata je uvek bio minimum po članu porodičnog domaćinstva. Takvi ljudi ne treba da plaćaju porez na imovinu. Onaj ko ima 2, 3, 4 ili 5 stanova, u redu je da njega oporezujemo i 5 puta više, jer to je luksuz. Nije luksuz život u stanu 80 kvadrata za četvoročlanu porodicu. Pa šta je s vama? Koliko ćete sada da dignete porez? Grad Beograd je pred izbore doneo odluku da se podigne još 2% porez na imovinu. Pa je onda ta odluka obustavljena dok su izbori, tako je rekao Goran Vesić, sada su izbori prošli i sad možemo da očekujemo 2% povećanje, 15%, 50%, 100%, koliko? Nema ograničenja. Ja sam ovim zakonom predložio i da postoji ograničenje, da porez ne može više od 7% da se podiže godišnje, da bi građani mogli da predvide šta će se dešavati u delu Srbije gde oni žive. Stavljam na glasanje ovaj